terminima održavanje treninga u svoje sale u drugoj šumi i treningi su besplatni. I prva runda. Crveni ugo, Skapik, Sara, Srbija, plavi ugo, Nadežda Golubijeva, Golubijeva je krenula žestoko, ono kao malo pre što je naša Ćirković-Sava krenula sa tim udaranjem. Da, jedan, dva ide i čini mi se dosta krupnija. Jeste, i visočija. I visočija. Nadežda. Sada opet dva povezana udarca Golubove. Da, nešto je kraća, Sara, Skapik, mora da kontrira, mora da izvuče, da se povuče nazad pa da pusti desnu. Ruska takmičarka je dosta fizički jača, tako bar deluje krupnija, kao da nisu ista kategorija. Mislim da će ovaj meč iskomentarisati gospodin iza nas. Da, bar će se on više čuti nego mi, on se dere, mi ne. Ali njihove, sve je to opravdano. Apsolutno. Da, sada je bila kratka Skapik Sara, mora ona duže da radi. Odmah, prva da pušta ruku kao sada, desni direkt, još jedan desni direkt, samo brže, malo i opet kratak desni. Međutim, pogodila je desnim direktom i bez napada desnom rukom. Da pripremi napad levom, kao sada kontra, korak nazad, pa desni odlično. Sada se ona povratila na samom kraju. Prve, uhvatila je ritam. Uhvatila je ritam. Ali Ruskinja radi to dobro. 1-2, izvuče se nazad. 1-2, izvuče se nazad. Oni nikad ne rade loše. I sad je stvar u tome koliko smo mi dobri da i nadmudrimo. To je to. Inače, Rusi ne rade ništa loše. Evo, sada je opet Ruskinja uradila to kao što je malo pre Sara sa korakom nazad, korak nazad, pa desnu kontru. Da. Razmišljamo o tome kad god prenosimo ruske bokseri ili bokserke, zvučimo kao rusofili. Pa ne, ja u suštini podržam sve što je dobro, a njihov boks je najbolji. Jeste, jeste. I ne mogu ja da navijam za njih, to je daleko bilo. Što se toga tiče, naravno kad je naša takmičarka protiv, nego pokušavam da dočaram ono što oni rade i kako da rade, da mi prenesemo na naš trenerski kadar i naše takmičanje. To je ono što smo govorili na Evropskom prvenstvu u Sarajevu kada smo bili. Tako je, da. Oni fenomenalno boksuju, ali oni imaju dobru selekciju, oni imaju najbolju selekciju. Tako da, ovaj... Sistem. Sistem. Inače, ovde je prisutan i gradonačelnik Stevan Bakić, koji je veliki ljubitelj boksa i koji nesebično pomaže i podržava ovo sve što se dešava. Kasnije će on biti i nama gost, pa ćemo ga priupitati za puno stvari. Zahvaljujući njemu, sve je ovo organizovano na veoma visokom nivou. Tu je i Nataša Aleksić, gradski sekretar za sport i omladinu, koja je isto tako uz pomoć ili uz saradnju sa Stevanom Bakićem doprinela da ovo izgleda fenomenalno i organizaciono odlično. To je već nekoliko puta, ja sam bio već 3-4 puta u Subotici, gde su sve, naročito Stevan Bakić, kojeg sam tada i upoznao pre nekoliko godina, sve apsolutno besprekorno organizovali. Ovde je došlo do prekida, čini mi se, da. And the winner by RSC. Blue corner. Da, da. Da, RSC pobedila je Nadežda Golubijeva, odnosi pobedu u ovom meču u kategoriji do 60 kilograma, nažalost prekidom
posle druge runde.